Da sam želeo da izaberem najgori dan za interakciju sa ljudima, ovaj bi bio u užem krugu. Nenaspavan, neokupan i nervozan vraćao sam se gradskim prevozom svojoj kući nazad u krevet. Sad, ne znam ni samo odakle se stvorila, niti na kojoj stanici je ušla, ali svakako da je naspram mene do prozora sedela osoba koju nisam nikada pre video. Nešto unutar mene je zaigralo. Unutrašnja zadrška je bila jaka, ali ne dovoljno da spreči nešto što je, čini mi se, moralo da se dogodi. Dobra knjiga. Da, pa to sada čitam. Lepo. Vidim da imaš slušalice. Koju muziku slušaš? Dorse. U tom trenutku mi je kroz glavu prošao bezbroj scenarija. Klimanje glavom je verovatno bilo refleksno. Srećom, izlazili smo na istoj stanici, ona je išla do doktora, a ja nisam želeo tek tako da odem kući, pa sam je pratio do tamo. Dok smo čekali da se vrate sa smene doktori, seli smo iza doma zdravlja u hlad i postepeno se upoznavali. Pričala je o svojoj prijateljici i njenoj situaciji moguće trudnoće, a ja o svom nedavno izlečenom drugu koji je bio u kockarskim dugovima. Podelila je sa mnom razne situacije iz grada sa frikovima u bioskopima, podzemnim prolazima, rođendanima. Iz našeg tadašnjeg razgovora delovala mi je kao osoba koja traži nevolju. Hteo sam još da ju poznam, no bilo je vreme za njen pregled pa smo se dogovorili da se ponovo vidimo. Drago mi je što sam te upoznao. Da, i meni. Vratio sam se kući raspoložen. Našli smo se kod pijace i ja sam malo kasnio. Ona je bila obučena u zeleno i ličila je na Petra Pana. Sjeli smo u jedan socijalni kafić pod srpom i čekićem. Ona je naručila Nes, a ja domaću kafu. I ja ni ne pijem kafu. Naš razgovor nas je uvukao u dubine smisla života, dimenzije postojanja, misticizma. Pri čemu je iz njene perspektive život izgledao pomalo beznačajno, dok je za mene smisao uvek bio prisutan. Izašli smo iz kafića blago nervozni, zbog sukoba mišljenja, ali nastavili smo sa sastankom. Pokušao sam da pronađem neki krov za sesti, ali mi nije pošlo za ruku. Na kraju smo završili na Kalemegdanskoj tvrđavi, na mestu gde bi uglavnom moje društvo i ja sedeli i slušali muziku uz alkohol. Ovoga puta smo seli na duks malo da odmorimo. Dakle, za sad ona voli mačke, cigare, kafu, da šeta uveče, klasičnu literaturu, stare filmove i najbolja prijateljica joj je mala mačka koja je također poznata pod imenom Afrodita, Kleopatra, Ruža, gospođa Pufna, princeza, Buba Mara, Zvončica, Spavka, Kupačica, Penjačica, Uličarka, Govno, Ljutko, Pufno, Repina, Životinja, Mačka, Ludača, Aždaja, Knjeginja, Draginja, Bosanka, Crnodovica, Ćoponona, Duša, Ljubav, Goveče, Tinki, Vinki, Toruk, Maktol, Madam Šampion, Angelita, Čikita, Mamita, Babita. Dosta je pričljiva i vrlo impulsivna i tako lepa. Da li bih htjela da mi budeš devojka? Možeš, to da ne.
Posle našeg prvog poljupca činilo se kao da su ispaljeni topovi nama u znak zahvalnosti. Kao da je sve to bilo predodređeno. Znao sam da ću dati sve od sebe da joj pomognem da prevaziđe svaku nesigurnost koje su proizišle iz detinjstva i zanemarivanja od strane porodice, društva i prijatelja. U njoj sam video sve ono što su drugi oko nje izgubili. Znao sam da bi uvek pomogla drugima pre nego sebi. Zato sam sebi obećao da ću biti tu i da ću je čuvati. Drago mi je što sam te upoznao.